Dušan Bačić i Bojan Dragojević predstavljaju. Zdravo drugari, upravo ćete čuti deo moje nove pesme koja se zove Tri čaše. Premijera će biti uskoro. Ja se nadam da će vam se dopasti. Puno vas ljubim i pozdravljam. Neću da plačem zbog sitnica, nema tih para da osmeh sakrijem sa lica. Ceo svet nam pod štiklama, ceo život na iglama. Pa donesi piće curama, neka vide svima, svakoj po tri. Milica Todorović, Tri čaše, uskoro.